Kao što sam već najavila, moj vaš prvi gost jeste direktor Direkcije za javni gradski prevoz, gospodin Milan Milić. Dobro jutro, dobrodošli kod nas. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Ono što je najnovije, najsvežije kod vas jeste Nikart aplikacija i sad ljudi mogu da beskontaktno kupe karticu. Šta je prednost, a šta je mana? Tako je. Nikart aplikacija je našim korisnicima dobro poznata aplikacija, obzirom da smo je pustili u rad krajem avgusta meseca 2021. godine i ovo je neka samo nadogradnja. Dakle, ono o čemu smo i tada pričali, dakle da ne želimo da se tu zaustavimo, nego i dalje širimo paletu usluga prema našim korisnicima i od četvrtka, odnosno od četvrtka smo pustili novu aplikaciju. 24. je bio, tako. Tako je, da, 24. Pustili smo novu aplikaciju za beskontaktnu kupovinu pojedinačnih karata u vozilu putem mobilnog telefona. Dakle, to je jedna podaplikacija, da kažem, Nikart aplikacija i potrebno je da naši korisnici skinu sa Google prodavnice Nikart aplikaciju, da se registruju i da naprave svoj nalog. Biće potrebno da pridruže svoju platnu karticu sa koje će prebaciti sredstva na svoju Nikart aplikaciju i onda će moći da kupuju beskontaktnu kartu, odnosno putem svog mobilnog telefona rezervišu kartu i kada uđu u vozilo, samo je prislone na uređaj kod konduktera i uređaj konduktera odštampa kartu. Tako da je to još jedan način da našim korisnicima povećamo kvalitet prevoza i olakšamo korišćenje samog prevoza. Napomenuo bih da smo u ovom promotivnom periodu obezbedili u saradnji sa Mastercardom da ukoliko se ta dopuna izvrši putem Mastercarda, na svaku dopunu 200 ili više dinara, putnik dobija još 200 dinara. Tako da je to neki, da kažem, benefit da u ovom periodu pokažemo našim putnicima na koji način mogu efikasnije koristiti javni prevoz, da oni sami vide da li im to odgovara ili ne odgovara i da se opredele na način na koji će kupovati kartu. Ušteda vremena svakako postoji. Tako je, pa znate kako, to je nešto što nas definitivno... Pojedinačne i mesečne, naravno, mogu da se, da kažem onima koji... Ovo se odnosi samo na pojedinačne. A šta je sa mesečnim? A sa mesečnim kartama i dalje se kupuju za... Vi možete da platite mesečnu kartu putem svoje bankovne kartice, tako da tu nemamo nikakvih novina. Ono što je bitno da ćemo raditi i na mesečnim kartama, ali želimo da postepeno uvodimo ove novine kako ne bismo izbunili naše korisnike i opteretili, jer veliki broj novina zna da bude da unese neku konfuziju. Tako je, dakle, vi ste pogotovo za neku stariju populaciju kupovali ste karte na jedan način, sada drugi, pa to može da ih zbuni. Dakle, polako uvodimo jednu po jednu novinu. Nama je bitno što se pokazalo da su sve te novine pozitivno prihvaćene od strane naših putnika, tako da je to nama neki dobar pokazatelj u kom pravcu idemo i jednostavno radimo na tome da našim korisnicima, sad, pošto smo od 2020. uveli novi sistem javnog prevoza, znatno bolje autobuse, dosta više linija, polazaka i tako dalje, mi sada nemamo pritužbe na kvalitet javnog prevoza u smislu kvaliteta vozila ili reda vožnje. Sada hoćemo da im pružimo novu, da kažem, novu dimenziju, odnosno nov način plaćanja javnog prevoza, dobijanja raznih informacija i tako dalje. Tako da je to ono na što smo se sada fokusirali u narednom periodu i svakog, da kažem, malo pa ćemo da uvodimo neke novine u kojima će naši građani biti informisani, koji će im olakšati korišćenje javnog prevoza i povećati sam kvalitet njihove vožnje. A šta kažu podaci sa terena? Da li je zaživelo već? Da li ima zainteresovanih koji kupuju kartu preko Nikarta? Ima. Evo, mi smo to, da kažem, pošto smo pustili u četvrtak, mi smo to u sredu popodne već podigli na aplikaciju. Dakle, aplikacija je bila ažurirana i mi smo bez ikakvih uputstava, bez ikakvih reklama imali već, ja mislim, 8 dopuna već u sredu uveče. Tako da je to nama neki pokazatelj da su verovatno mladi ljudi u pitanju, koji su malo vični korišćenju mobilnog telefona, pa su uspjeli da to odrade. Tako da, jednostavno, smatram da će to biti pozitivno prihvaćeno, da će u mnogom olakšati korišćenje javnog prevoza, jer vi u svakom trenutku kod sebe imate telefon. Novac ne morate da imate uvek, ovako imate telefon, sredstva na tom vašem nalogu su tu i kad god želite da koristite mobilni telefon,
izgeneriše te kartu, kako se to, da kažem, kaže kod nas u praksi. Vama se na telefonu pojavi jedan QR kod koji samo prislonite kod konduktera i vi već imate plaćen javni prevoz. Dakle, i dobra stvar da to mogu da koriste i deca, da jednostavno izbjegnemo tu razmenu keša u vozilu. Deca, dakle, srednjoškolci. Može, tako je, naravno, na njih mislim, to su i dalje su oni za nas deca. Tako da ukoliko i roditelji ne žele da im daju, odnosno žele da im daju ograničenu količinu novca, javni prevoz mogu da reše na ovaj način. Kroz aplikaciju. Tako je, da beskontaktno plate i bez keša da plate svoje vožnje. Aplikacija koja je svakako naišla, još jedna aplikacija koja je naišla na dobar prijem kod građana, jeste aplikacija o dolasku autobusa i veliki broj mladih se informiše baš preko aplikacije kada im ide sledeći polazak. Tako je, to je nama jedna aplikacija na koju smo, da kažem, ponosni i koja nam je dala najbolje pozitivne povratne informacije. To je aplikacija za najavu dolaska vozila u realnom vremenu i to masovno koriste ljudi, pogotovo mladi ljudi, jer u svakom trenutku mogu da znaju kad im stiže vozilo na svako stajalište u sistemu javnog prevoza u Nišu. Dakle, vidimo i sami da na stajalištima mladi ne ispuštaju telefon iz ruku, verovatno su neki od njih i poslali upit da vide kad im stiže autobus. Znači, mi imamo nekde oko između 10 i 20.000 upita dnevno za autobusom preko te aplikacije, tako da je to interesantno da je to tako lepo prihvaćeno i imamo, kažem, pozitivne povratne informacije i dalje radimo na usavršavanju te aplikacije, da možda i grafički nešto prikažemo našim korisnicima, da grafički prikažemo gde se nalazi vozilo, da radi se neke estetske dorade, tako da, kažem, to radi uslovno rečeno savršeno, naravno bude nekog iskakanja, ali građani mogu da se pouzdaju tu aplikaciju i mogu da planiraju svoje putovanje, svoje vreme na osnovu podataka dobijenih sa te aplikacije. Dobro, sve to za mlađe, to je lepo. U jednom trenutku smo u centru grada imali jednu tablu koja je prikazivala kada dolaze autobusi i ona baš nije funkcionisala kako treba. Da li planirate da na neki način stavite te table negde u gradu, zove starije sugrađane, jer oni, pretpostavljam, da ne koriste te pametne telefone kao što to rade mladi. Tako je. To je, da kažem, drugi pravac u kome želimo da se razvijemo i to je taj infodisplej koji je bio na stajalištu na Trgu Kralja Milana je bio u testnoj fazi kada smo mi upravo testirali ovu aplikaciju, odnosno da možemo u realnom vremenu da vidimo kolika su odstupanja, da to korigujemo, da taj sami vizuelni efekat možemo da podešavamo. I prilikom zamene za tog stuba taj displej se oštetio. Nama je taj displej, mi to nismo kupili, nego smo ga dobili na korišćenje i on je trenutno sada na nekoj popravci, obzirom da nije ni malo jeftin. Ali ono što je bitno i što ja hoću da napomenem je da smo mi ovom aplikacijom stvorili uslove da mi možemo svako stajalište koje želimo da opremimo tim displejem. Dakle, mi smo to sve uvezali, pripremili, nisu potrebne nikakve dodatne integracije, dakle sve smo to... Sve to sređeno. Iz naše kuće, da, ta. Dakle, mi smo izrađivači te aplikacije, nismo ništa plaćali, nismo nikog angažovali. Dakle, ta firma koja nam radi praćenje prevoza u saradnji sa nama je razvila tu aplikaciju. I sada je ostalo samo da vidimo kada se pojavi mogućnost, kada se obezbede finansijska sredstva, da opremimo određena stajališta. Ja se nadam da će to biti uskoro i da po uzoru na neke velike evropske gradovi, mi imamo informacije na samom stajalištu. Dakle, da ne morate da gledate čak ni u telefon, nego dođete na stajalište i vidite kada vam stižu sve linije koje prolaze kroz to stajalište. To je, kažem, ostvarivo, postoje svi preduslovi, samo je potrebno da se nabavi ti displeji i da se to ugradi. Lepo to izgleda s ovim novim pametnim stajalištima. To će biti baš onako... Pa ja se nadam zaista da malo... Jednostavno kažem... Korak s ovim savremenim... Tako je, da sa pametnim stajalištima i da pratimo savremene trendove u svetu, jednostavno našim građanima da omogućavamo da oni svoju dnevnu mobilnost mogu da se kreću kroz grad i da ispunjaju svoju dnevnu mobilnost veoma, veoma lako, da planiraju svoje vreme, da planiraju svoje putovanje i da im javni prevoz bude zapravo jedan način, da im uđe u način života. Od 1. marta besplatan prevoz za penzionere i to je izazvalo onako baš veliku
pozitivne reakcije kod mnogih penzionera i baš smo se prošetali do ambasadora i čovjek koji radi obezbeđenje rekao ko hoće da kupi mesečnu kartu neka dođe vamo zato što su mahom ljudi čekali da izvadete legitimaciju. Tako je. Tako, dakle, ne samo od 1. marta, već od 1. februara kada je podignuta granica visine penzije za penzionere, dakle, sa 26.547 na 28.960 dinara. I sada smo uveli za penzionere, za starije penzionere besplatan prevoz, kao što ste rekli, od 1. marta. Tu su se stvorile odmah gužve u poslovnom centru ambasadora, zato što se samo tamo izdaju legitimacije. Zašto samo tamo? Dakle, dobili smo i takve pitanja zbog toga što želimo da i moramo da to mi držimo pod kontrolom. Dakle, to nismo želeli da damo eksternim prodavcima, da nam neko drugi izdaje, jer želimo da držimo pod kontrolom. Bilo je raznih vidova zloupotreba. Ovako želimo da mi držimo to, da mi znamo koliko je izdato, kako je izdato, na koji način i kome sve i mi tu izdato. Pa da li postoje podatak koliko je izdato? Mislim da ima oko 18,5 hiljada starih od 75 penzionera. Možda sam i pogrešio. Tako, negde ste u pravu. Mi otprilike izdajemo oko između 200 i 250 legitimacija dnevno za njih. Dakle, to je i fizički onako neka granica jer je potrebno da se donese slika dok se to izradi. Naravno, to traje nekoliko minuta, ali penzioneri naši žele da imaju sve sada kako bi moglo. Tako da ih ja pozivam da ukoliko ne moraju da malo odlože jer u svakom slučaju će dobiti. I dalje su gužve? U poslednje vreme ne tako, ali kažem, kada smo to uveli od tog prvog dana, to je bilo zaista onako, mi smo negde brinuli, obzirom da su to stariji ljudi, kako će oni to da podnesu čekanje u redu, jer opet vi morate da provedete određeno vreme. Ne možemo brže da radimo, kažem, upravo iz tog razloga što želimo da sve držimo u našim rukama i da to uradimo onako kako treba. Tako da, eto, već se polako ta gužva smiruje i sada će oni koji pune 75 godina tog dana da dođu po svoju legitimaciju. Ovako su svi koji su do sada koji su napunili 75 godina i stari, mogli da dođu i da podignu svoje karte. Tako da, eto, to je još jedan način na koji grad brine o svojim korisnicima. Kažem, pored povećanja granice penzije za penzionere preko 70 godina, dakle, oni sad imaju granicu 28.960 dinara i to je visina prosečne penzije u Nišu i to će se u budući usklađivati sa prosečnom penzijom, tako da nećemo doći više u situaciju da usled povećanja penzije neko za 100-200 dinara ostane bez beneficije, odnosno bez besplatnog javnog prevoza. Tako da, eto, kažem, grad se za to opredelio. Pored toga, značajna sredstva se izdvajaju za finansiranje javnog prevoza i mogu da kažem da smo mi zadovoljni kako javni prevoz funkcioniše, a imamo i pozitivne reakcije građana, tako da je to nama neki pokazatelj da dobro radimo svoj posao. Nastavit ćemo sa razgovorom, nego da čujemo šta kaže naši gledalci ovoga jutra. Dobro jutro, želimo kome? Halo? Dobro jutro, u programu ste. Dobro jutro. Molim vas, da pitam, po kojoj logici, ako imam 63 godine i 16.000 penziju, po kojoj logici ja moram da platim autobusku kartu, a penzioner koji ima preko 75 godina i ima veliku penziju, ne mora da plati kartu? Da li smo mi, treba da izumremo sa najnižom penzijom, znači kupujemo lekove, a ima nas dosta. Da li je Niš posebna država u državi? Ovo, toliko da se ne sagledaju i bolesni smo. Sa preko 60 godine, znači već moraš i kod lekara i, primjer, ja i dijabetičar i slabo vidim zbog dijabetisa i sve druge, danas ne obrajam sad, eto, ja sa 16.000 penziju moram da kupim lekove, moram da kupatim karticu, a penzioner koji ima 75 godine zna i puno ih ima, koji imaju preko 20.000 kamole, sa srećem imam 20.000 penziju, ne bi se bunila da ja nemam karticu, mislim, ne samo za mene, nego pitam za sve ljude koji imaju 16.000 i 17 penziju. Hvala lepo i prijatno. Hvala vama na uključenju. Evo,
Reče gospodin 63 godine. 63, dakle, ono čemu sam, što sam malo pre napomenuo, ako ste me slušali, dakle, grad se odlučio u ovom trenutku za te granice i granicu penzija i starosnu granicu. Pored toga sam napomenuo da grad izdvaja značajna sredstva za finansiranje javnog prevoza i reći ću vam podatak da čisto ljudi znaju o kojim se to ciframa radi. Dakle, u nekom ranijem periodu na godišnjem nivou se izdvajalo za javni prevoz negde oko 200-250 miliona dinara. U 2022. godini je planirano u budžetu milijardu dinara za finansiranje javnog prevoza. Dakle, milijardu dinara koje idu iz budžeta grada Niša, koji je negde oko 10 milijardi dinara. 10% ide na javni prevoz. Hteo sam da kažem da mi veoma, veoma pažljivo moramo da biramo kategorije koje imaju pravo na besplatan ili povlašćen prevoz i u ovom trenutku to su penzioneri preko 75 godina i preko 70 godina koji imaju penziju ispod 28.960. Što ne znači da ovi ljudi možda neće biti sagledani. Tako je, ne znači, ali ako tako gledamo, gospođa se javi da mi je zaista žao što neko ima problem da koristi javni prevoz, odnosno tu materijalnu komponentu, nažalost. Ali imamo onda i nezaposlena lica, mogu da se jave da kažu i mi nemamo nikakve prihode, pa mogu da se jave i đaci i studenti koji nemaju nikakve prihode. Dakle, jednostavno, javni prevoz nije zamišljen da funkcioniše kao besplatan prevoz. Može, ali to bi nas koštalo 2 milijarde dinara godišnje, tako je. Pominju Beograd, kad sam rekao 2 milijarde, eto u Beogradu je 2 milijarde mesečno, samo su subvencije. Pa dajte Nišu desetinu toga, eto nama besplatan prevoz. Ceo prevoz besplatan možemo da organizujemo. Dajte nama dva meseca. Tako je. Tako da kažem da, žao mi je što sam čuo da je naša gledateljka u ovakvoj situaciji. Ne znači da neće biti proširenje tih kategorija. Evo, na ovom primjeru smo upravo videli da ima proširenje kategorija, ali kako se bude, kako bude stanje u budžetu, jer imate i druge socijalne kategorije, imate druga socijalna davanja, zavisi kako se budžet puni, da li će u narednom periodu, ako se putnici vrate u sistem javnog prevoza, ako se prihod od prodaje tih karata poveća, to je automatski neka šansa da se još neka kategorija uvrsti kao povlašćena kategorija. Naravno, sve to pratimo i nama je najbitnije da javni prevoz ostane održiv, da ne ugrozimo ni odvijanje javnog prevoza, a da ne ugrozimo i budžet, ceo budžet grada Niša. Imamo još nekog na telefonskoj liniji. Dobro jutro, želimo kome? Halo, dobro jutro. Izvolite, u programu ste. Htela bih da potrebujem sve vas u studiju i htela bih da zamolim direktora, pošto je tu sada, iz Trupove zovem. Dobro. Imamo 15.09. vrtište, autobus pa teku 11. Pisali smo i petici i sve, gde se nismo obratili, ako može bar po povlački koji idu pola deset, da bude pustem Trupove vrtište, to bi vam bili zahvalni do Boga, bato, jer nemamo drugi prevoz u 15.09. iz Niš, pa teku 11. Samo bar ovaj što ide za popovac u pola deset, bar da ide do Trupove vrtište, bili bi vam zahvalni mnogo, mnogo, mnogo. Hvala vam na uključenju. A sad ja red vožnje ne znam na pamet, ali mešteni Trupala koriste prevoz za Trupala i vrtište. Dakle, oni mogu da koriste dve linije. Red vožnje je usklađen sa njihovim savetima građana, dakle, i sa meštenima Trupala i sa meštenima vrtišta. I sada ne znam da li je to potreba većine korisnika, koliko jeste, neka se oni obrate svojoj matičnoj opštini, to je Crveni krst, i da vidimo, ako treba da sednemo sa našim inženjerima, da razmotrimo njihove potrebe, da razmotrimo mogućnosti. Dakle, to pomeranje polazaka u principu nije neki problem ukoliko je samo pomeranje sa jednog vremena na drugo. Problem može da bude uvođenje dodatnih polazaka, jer već imamo načelno ugovorene određene kilometraže sa prevoznicima i tu je sprovedena javna nabavka. Nemamo mnogo prostora za tu za neko manevrisanje, ali ovo pomeranje polazaka i usklađivanje je do sada davalo dobre rezultate. Samo treba da postoji ta komunikacija. Tako je, mešteni Trupala generalno imaju dobar prevoz. Vidite, imate u 9 po 11, 2 sata izvan špica. Lično mislim da nije loše, ali ukoliko imaju neke potrebe, tu smo na raspolaganju, neka mogu i oni da dođu, mogu preko opštine da vidimo o čemu se radi i ako postoji mogućnost, tu smo i da realizujemo promene. Evo imamo još nekoga na telefonskoj liniji. Dobro jutro. Dobro jutro. Nadam se da se čujemo. Dobar dan.
Dobar dan, u programu ste. Boba Noze. Izvolite. Ja sam pitao gospodina, da li on zna u normalnoj Evropi ko ima pravo na besplatan prevoz? A nego ja ću mu kažem. Ne zaposlena lica i koristi socijalne pomoći. Ako neko besplatan prevoz imaju penzioneri i ljudi koji imaju primanja, ali po mogućstvu preko 75, da ih što manje ima na terenu. Dobro, hvala. I to što nije normalno, ali to si mu stvari glahači. Prema tome on ne radi, on mu odlučuje sam, nego mu odlučuje neko drugi. Kao što se daje korisnicima novčana, kao što se daje novčana pomoć mladima, penzionerima, nezaposlenim, sa ljudi koji bili na ratištu, branili ovu zemlju, da bi oni mogli sada da budu direktori ovako i onako, da pišu svoj svata, nima ništa, iako nema ni primanja, ni ništa, to je sramota za ovo društvo. I onda mi nikad nećemo normalno da uđemo vam ja. Doviđenja. Mislim da ste dali odgovor. Jesam, pored toga što mi stalno pričamo o penzionerima, dakle, pored penzionera i đaka osnovnih škola, mi imamo još 20 kategorije koje imaju pravo na besplatan prevoz. To su razni bolesnici, invalidi, pratioci, vojni invalidi rata, civilni invalidi rata, tako da, dakle, da ne nabrajem dalje, uglavnom grad prema shodno svojim mogućnostima, utvrđuje kategorije koje imaju pravo na besplatan prevoz. Tako je, rekao sam malo pre, mi tom logikom možemo da kažemo da nemaju ni nezaposleni, ni studenti, ni đaci srednjih škola, dakle, ukoliko tako gledamo. Ali javni prevoz mora da se finansira, kao što kad uđete u prodavnicu, niko vas ne pita koliki su vam prihodi, morate da platite. Ta usluga košta, javni prevoz nije besplatan, dakle, ni ovim penzionerima nije besplatan, on košta 1.000.000.000 dinara godišnje, dakle, to je ono što grad daje, tako je. Evo imamo još nekog na telefonskoj liniji, da kažem, ovo je posljednje uključenje za ovo gostovanje, pa da mi malo pričamo o nekim drugim temama. Dobro jutro, želimo kome? Hvala, dobro jutro. Izvolite, u programu ste. Veliki pozdrav i izuzetno poštujem gospodina, stvarno izuzetan čovjek, primi svakoga, odgovori svakome i ne vredi ga napadati, takve su odluke. Nego ja želim postaviti da ga pitam, zvala sam ga još u jednom gostovanju. Ja zovem iz Spanteleja, od Somborske do Vinika, vi znate da nemamo nikakav gradski prevoz. I to je takav problem, pola puta ispešačimo, a na Gornjima Cerovskoj je postojao autobus kada Somborska nije ni postojala. Tako da u tom pogledu šta da uradimo, savjetujte nam da ne pešačimo kao da smo, a bukvalno smo u centru grada. Hvala vam puno i veliki pozdrav. Hvala vama na uključenju, gospodine Vinić. Hvala na uključenju i na pozdravima. Što se tiče prevoza za Vinik, sad malo me zbunila naša gledateljka, zato što postoji prevoz za Vinik, možda ne odgovara meštenima sa bulevara Somborskog, odnosno Svetog Pantelejmona. Imate za, to je, da kažem, podlinija linije za Brenicu. U okviru te podlinije imamo polaske za Vinik. E sad, on dakle ide ulicom Kosovke Devojke i na gore prema Viniku. Ukoliko ne odgovara, mislim, dakle, ljudi sa bulevara Svetog Pantelejmona bi trebalo da izađu na ulicu Kosovke Devojke i da tu sačekaju autobus za Vinik. Drugu rješenje za sada nemamo, zaista. Moram da vas pitam, stigla su pitanja vezana baš za Somborsku ulicu i za Čaleju, pitanje onih šest prevoznika, ljudi se žele na kašnjenje polazaka, kako to da se reguliše, znači jedan dođe, preskače se polazak, kome da se javi, kome da prijave? Nama i prijavljuju kašnjenja. I nama se javljaju, često spominju te linije. Dakle, ne radi se samo o Somborsku, tu imamo i za Čalije, imamo i kašnjenja na nekim drugim linijama. Vidimo da je u gradu iz nekog razloga gužva, iz nekog. Kažem iz nekog zato što vidimo kolika je cena goriva, pa je to malo nelogično da vi imate u centru grada, u špicevima po jednog putnika u automobilu, kada imate javni prevoz. Mislim da je to posljedica korone, kada smo u jednom periodu redukovali javni prevoz, pa su bila razna ograničenja u pogledu broja putnika u javnom prevozu, tada je broj putnika pao gotovo za polovinu. Da li se vratio u potpunosti? I do dan danas se u potpunosti nije vratio. Vidimo da su ljudi u putničkim automobilima, stvaraju se ogromne gužve, pogotovo na kružnom toku u Jagodini Maloj i kod Delta Planeta, tako da je to razlog, isključivo to razlog zbog kašnjenje odstupanja od reda vožnje. Dakle, mi pratimo svaki polazak i
ti polasi se realizuju u sistemu javnog prevoza u Nišu preko 99,5%, što znači da je manje od 1% odstupanja. Dakle, na 200 polazaka se jedan polazak ne održi. A ne postoje neka mogućnost da se poveće taj broj polazaka, jer je to stvarno često, baš ta linija Čalije i Somborska su nekako kritične, isti prevoznik. U Špicu, vidite, kada vi zakasnite 5 ili 10 minuta, vi onda tu celu smenu dok se taj špic ne raščisti, ne možete da stignete da uđete u svoje vreme. Mi smo sada i pokušat ćemo, mislim, to naši građani ako vide da znaju da je to, da kažem, struka reagovala, da ukoliko se desi da tako dva autobusa da se spoje kao što je bilo, da naši dispečeri odmah reaguju i da jedan autobus ne uključe od početnog stajališta, nego dva, tri stajališta od početnog, kako bi se opet napravio taj interval, odnosno to je taj razmik između dva vozila. Tako da, ukoliko naši građani vide neko vozilo da samo proveri pored stajališta, da neka znaju da je to vozilo koje će se uključiti na neko od narednih stajališta, a iza ide vozilo po redu vožnje. Tako, upravo kako bi te anomalije ispravili, to smo imali neki sastanak naši interni i sa našim inženjerima rešili da na taj način probamo da ako možemo da upravljamo javnim prevozom. I evo, nemaš mnogo vremena, za kraj kažu građani da pojedini vozači na relaciji Bubanj, Donja Vrežina, ne otvaraju prva vrata. I da se to dešava često, da se oni dalje drža onog ulaz, izlaz, međutim toga više nema, zato što evo, skinuli smo maske i već se polako vraćamo u normalu. Da li su oni dužni da otvore ta prva vrata ili da kad im neko kaže otvorite, oni kažu ne idite na srednja, čak su i bahati? Što se tiče otvaranja vrata, vozač je dužan da stane na svako stajalište i da otvori sva vrata. Bez obzira da li ima putnika ili nema putnika, ili neko hoće da siđe, neće da siđe, tu jednostavno nema opravdanja. I obzirom da mi imamo kontrolora na terenu, ali ne možemo da stignemo u svako vozilo koje ima 130 u Nišu, tako je. Ja pozivam i naše građane da nam se požale kada imaju takav problem, jer u vozilima postoje kamere, možemo da vidimo da li je vozač otvorio vrat ili nije. Za to su kazne od 50 do 100.000 dinara. Dakle, svaki putnik mora da bude ispoštovan u smislu da mu vozilo stane na stajalište i da mu se sva vrata otvore. To je obaveza i to nikada nije ukidano, sem u, da kažem, ono što ste rekli u vreme korone, pa i to posle ukinuto. Dakle, vozilo ima troje ili četvoro vrata, sva moraju biti otvorena i da budu na raspolaganju našim putnicima. Gospodine Miliću, hvala vam puno na razgovoru i na izdvojenom vremenu. Interesovanje naših građana kada je u pitanju gradski prevoz je veliko. Vidimo da nam telefoni neprestano zvone, ali moramo da vas pustimo, vi imate svoje sastanke i obaveze, ali da se vidimo u nekom narednom periodu pa da bar pola sata onako izdvojimo da pričamo samo sa našim građanima pa da ovako javno čujemo i sve njihove probleme. Naravno, uvijek smo raspoloženi za to. Ja bih naše građane pozvao, ukoliko imaju bilo kakva pitanja, sugestije, da nam se obrate ili putem telefona ili putem maila na naš infomail ili da dođu kod nas. Mi zaista gledamo da svakog primimo, ne zakazujemo, nemamo zakazano, primamo od tada do tada, tog i tog dana. Kad god dođe, ja sam uglavnom u preduzeću, ako nisam ja tu je neko od mojih saradnika, tako da gledamo da ljudima, ako ne možemo da rešimo problem, onda da im objasnimo kako to funkcioniš i zašto nešto ne može da se reši, zašto nešto možda bolje tako kako smo mi uradili, jer jednostavno ne možete svakom čoveku da udovoljite. Ipak je javni prevoz jedan vid koji podrazumeva masovno korišćenje i da služi na dobrobit najvećem broju ljudi u Nišu. Hvala vam puno još jednom. Hvala i vam.